Bane može da leti. Šta je on to naumio? Bane se tako neobično ponaša. Daj, hoću ja da vidim. Trči kao da beži od nečega baš zastrašujućeg. Ne, ne verujem da beži od nečega. Ali zašto onda mlatara rukama kao džinovski leptir? Hajde da saznamo. Prvo, hoću da saznam šta je u toj kutiji koju sam jutro snašla ispred vrata. Za ružu i zekana. Ali ne piše od koga je. Šta li je unutra? Ho, jedva čekam da Ruža i Zekan otvore moj poklon. Ne događa se svaki dan da ti neko pokloni svoju amaj. O, kamičak. O, ne. Zaboravio sam da ga stavim u kutiju. Sigurno postoji način da mi uspe. Wow! Šta to? Šta to pokušavaš? Zdravo, Plavka. Pokušavam da poletim. Leteći Bane! Ne rugaj mi se. Letenje je veština. A ja o letenju znam sve što je potrebno. Ustani. Ispruži ruke. I zatvori oči. U redu. Sad poleti, ptičice. Otisni se u visine. Oseti povetarac. I pomiluj oblake. Preleći proplanke. I pazi na drvo. Očigledno znam u čemu je tvoj problem. U čemu? Bane, nedostaje ti jedan par krila. Oh, nemoj mi reći. Šta to radiš? Ovim mojim magičnim perjem uspećeš da se otisneš visoko u vedra nebesa. Tako je, Bane. Vreme je za letenje. Ajde, kreći, let! Osjećaš li magiju, Bane? Ne, osjećam se blesavo. Ima li nečega u kutiji? Ne. Baš čudno. Bane sedi u našoj bašti. I izgleda da je baš tužan. Mislim da je sada vreme da saznamo šta se to događa. Zdravo, Bane. Oh, zdravo, Ružo. Zekane. Šta radiš? Samo sam želeo da letim. Zar tražim previše? Rekao bih. Čak mi je i Plavka dala magična pera. Ali ne vredi. Ne mogu da poletim. Mislim da ti nisi letač. Mislim da je Zekan u pravu. Sjajno. Ali ipak možeš da pokušaš. A mi ćemo da ti pomognemo. Zar ne, Zekane? Hoćemo? Da, naravno. Naravno da hoćemo. Ću sada da im dam svoj srećni kamičak. Tako je, Bane. Skači.
Visoko! Maši rukama! Maši! Trudim se! Mašem! Ne vredi! Premorio sam se! Aha, znam! Idemo na bdašce! Oho, Ružo! Zekane! Ne, mislite li da će da uspe? Skoro smo sigurni! Srećno, Bane! Mislim da će ti sreća trebati! Kreće! Bane! Bane, jesi li dobro? Dobro sam. Želim da im dam kamičak. Sigurno postoji način da poletiš. Neprestano padam na zemlju. I nikada neću da poletim. Šteta je što nemaš krila, poput aviona. Zekane, ti si genije. Bljak! Pa, hajde idemo. Kuda? Da nađemo Banetu krila. Sada, trenutak koji smo svi željno iščekivali. Zekane, molim te. Predstavljam vam Baneta, letećeg dečaka. Spreman, Bane? Spreman. Čekajte. Šta je bilo, Medonjo? Jeste li otvorili poklon? Od tebe je. Bilo je prazno. Znam, žao mi je. Ovo je trebalo da bude u kutiji. O, divno je. To je moj srećni kamičak. I uz pomoć ovog kamička sve je moguće. Tome služi srećni kamičak. O, hvala ti, Medonjo. Od kutije smo napravili krila za Baneta. A uz pomoć ovog kamička, Bane će sigurno da poleti. Srećno, Bane! Spreman! 3, 2, 1! Jej! Oh! Bane, poleteo! Ja letim! Ja letim! Ho, to je moj srećni kamiček. I moja magična pera! Wow! Sjajno, Bane! Uspeo si da poletiš! I to zahvaljujući vama, Ružu i Zekane. Ružo. Da, Zekane. Kada bih bio buvica, ne mala, već velika buva, mogao bih da skačem do meseca. Zamisli to. Ali kolika bi bila kuca na kojoj bih živeo, sasigurno velika. Baš velika. Ogromna. A kolika bi bila kućica za kucu, bila bi činovska. Ružo. Da, Zekane. Ne želim da budem džinovska buva, Ruža. Ni ne verujem da je to moguće. Laku noć. Laku noć, Ruža. Možda bih mogao da budem džinovski zec.
poseti kraljici. Mislim da je to sve, Zekane. Oh, sjajno! A sada da malo odremam. Wow! O, imamo gosta. Zdravo, Ružo. Izvoli, Medonjo. O, šta je bilo? Izgledaš kao da su ti sve lađe potonule. Evo šta je. Dragi Medonjo, molim vas, dođite u moj dvorac na čaj. U potpisu kraljica. O, zašto si se snuždio? Treba da si srećan. O, ideš na čaj sa kraljicom, Medonjo. Čaj sa kraljicom. O, zabrinut sam. Nikada nisam pio čaj sa kraljicom. Šta da radim? O, šta ako ne budem umeo da se ponašam? O, ja nemam manire. To jeste problem. Ali srećom, došao si na pravo mesto. Pa zaista? Jeste? Da. Naučit ćemo te manirima za čaj sa kraljicom. Zar ne, Zekane? Da. Naravno da hoćemo. O, hvala vam. O, hvala vam oboma. A sada da se bacimo na posao. Oprosti. U redu. Od čega da počnemo? Treba ti odgovarajuća odeća. Pa? Ho, žao mi je. Ništa mi se od toga ne dopada. O, pa šta bi ti voleo? Ovo? Sviđa mi se ovo. Mislim da baš nije prikladan za kraljicu. Kako to misliš? Sačekaj malo. Pa da te vidimo sada. Sjajno. Savršeno. Obukao si se. Treba da naučiš i da hodaš. Kako to misliš? Hoće da kaže da treba da hodaš pravo. Samopouzdano. Ovako. Ho, prosto kao pasulj. Da, hoda kao tromi medved. Učinit ćemo da hoda poput princa. Ide ti baš dobro. Ne, baš nimalo ne napredujem. Ne blesavi se, Medonjo. Ide ti sjajno. Samo napred, hodaj uzbrdo. I stižemo do poslednje lekcije. Ovo će da bude najbolja šala do sada. Čaj sa kraljicom. Kako da ne? Eno stane. Pitam se da li bi ona želela na čaj sa kraljicom. Draga Stano, pozivam te u svoj dvorac. Popij sve! Sad! Tako je, Medonjo. Odmereno srkanje. Takvo srkanje priliči kraljici. Nisam znao da ispijanje čaja može da bude... Zabavno! I poslednja lekcija, Medonjo, treba da ponavljaš za mnom. Četiri čavčića na čunčiću čučeći cijuču. Četiri čavčića na čunčiću? Ne, to je za Medonju. Oh. Četiri čavčića na čunčiću cijuču. Četiri čunčića čavčića cijuču. Ne. Četiri čavčića na čunčiću
čučeći cijučku. Odlično, Medonjo! Uspeo je! Uspeo sam! Znaš šta, Medonjo? Mislim da si spreman za ispijanje čaja sa kraljicom. Hvala vam, drugari. 4 čavčića na čunčiću, čučeći cijuču. Tako je. Zdravo, drugari. Slušajte. Šta je to, Stano? Draga Stano, pozivam te u svoj dvorac na čaj. U potpisu kraljica. Dobro sam. Kuda žuriš, Plavka? Upravo me je kraljica pozvala u svoj dvorac na čaj. Zar ja, Plavka, sa kraljicom? Znala sam da je samo pitanje vremena kada će kraljevska porodica da me uzme pod svoje okrilje. I tebe je zvala? Draga Plavka, pozivam vas u svoj dvorac na čaj. U potpisu kraljica. Medonjo, daj mi svoju pozivnicu. I ti, Stano. Šta misliš, Ruža? Prepoznajem ovaj rukopis. Nisam znao da poznaješ kraljicu. Ne znam, ali znam ko je ovo napisao. Ko bi to bio, Ruža? Ove pozivnice je napisao Bane. Šta? Pa, čak sam se i okupao. A ja sam glancala kljun. Ovoga puta je preterao. Sirotani. Krenite za mnom, drugari. Pa, kuda ste se svi uputili, Ružo? Da popijemo čaj sa kraljicom, razume se. Sjajno. Zar to nije šala? Ružo, koliko ti kraljica zaista poznaš? Jednu jedinu. Kuda ste krenuli? Idemo na čaj. Sa kraljicom. Šta? Samo sam se šalio. To je bila šala. Veruj mi da zaista idemo na popodnevnu čajanku s njenim kraljevskim veličanstvom. Mogu li ja s vama? Imaš li pozivnicu? Ne. Žao nam je. Dobrodošli. Stigli smo na kraljičinu čajanku. Njeno kraljevsko veličanstvo vas očekuje u salonu. Šta se događa? Hvala vam što veličate moju čajanku. Vi ste prelepi. A i hrana je božanstvena. Da, na mom dvorcu ne morate da imate istančane manire. I da budete vaspitani. Neko zvoni. Zdravo, Zekane. Ja sam ser Zekan. Ser Zekane, mogu li ja da popijem šolju čaja s kraljicom? Možeš, pod jednim uslovom. A to je? Garson! Još jednu limunadu za mene, molim vas. U redu, evo stiže. Ružo, molim, Zekane. Bilo bi sjajno da si prava kraljica. Da. Mogao bih da radim šta želim i kada poželim. Da, a ja bih... S kim god poželim. O, i uvek bih pobeđivao, jer bih izmislio sva pravila. Da, pretpostavljam. A ti bi nosila najlepšu krunu na svetu. Imali bismo fabriku kolača. Ne, 3 fabrike kolača. I jezero od sladoleda i malog guštera. A brbljivog, ušatog, plavog zeca? Ta ne postoji. Bazen, da! I prelepu baštu. Laku noć. Laku noć, Ružo. Igraonicu. Baš sve.
Zekanove novine. Dopada ti se trotinet, Ruža? Da, naravno. Da li želiš da se voziš sama ili sa mnom, Ruža? Sa tobom, Zekane. Pravi odgovor. Zekane, zašto me to pitaš? Pišem za novine. Dečije igralište. Prva priča je o tebi. Slušaj ovo. Ruža podmazuje točkove trotineta. Jurić je kao munja. Šta misliš, Ruža? Dopada mi se, Zekane. Ali nije dovoljno zanimljivo. O, šta misliš o ovome? Ruža podmazuje točkove trotineta. Jurić je kao munja. To zvuči mnogo uzbudljivije. Ali podmazivanje nije. Zar ne vidiš? Da, ali ne znam o čemu drugom da pišem. Nemoj da žuriš. Naći ćeš uzbudljivu temu. Istražuj. Osloni se na osjećaj. Napiši nešto što će svima da bude zanimljivo. Upravo si, Ružo. Tamo negde se krije najuzbudljivija priča za moje novine. Ja ću da je nađem. Ali možeš da pišeš i o meni. Ptica na drvetu. Ne. Zelena trava u bašti. Ne. Medonjine jabuke su tako zrele. Sigurno će da se naljuti. Medonja će da bude veoma ljut kada sazna da je Stana brala njegove jabuke. O, to je prava priča. Uz pomoć magije uspeću da stavim svoje novo gnezdo u krošnju drveta. Gnezašce, ugnezdi se ovde. Hajde! Hajde, gnezašce, diži se! Pravo u krošnju! Ne volim ovakva gnezda, tako su neposlušna. I drvo je pošašavelo. Plavka misli da je drvo pošašavelo. To je fantastična priča. Ruža je u pravu. Priče su svuda oko nas. Samo treba naći prave. Spreman si, Ostoja? O, zdravo! Ponovo, Ostoja! Bane! Bane! Gde si? Bane igra fudbal sa Ostojom i pogađa ga loptom u nos! Ho, to je fantastična priča! Bravo, Ostoja! Sjajno si odbranio! Pravi si golman! Golman? Stvarno to misliš? Zdravo, Zekane! Jesi li napisao nešto? Imam priča na pretek, Ruža! Vidiš? Rekoh ti da pratiš osjećaj. Ne, ne. Ma hajde, Zekane. Samo da virnem. Strpljenja, Ružo. Čitat ćeš u novinama, kao i svi ostali. Na igralište, Ruža. Na igralište, Zekane. Jupi! Pa požuri, Zekane. Zar ti je toliko vremena potrebno za jedne novine? Gotovo! Pokaži mi! Jupi! O, hajde, Zekane! Ne, ne. Prvo da svako dobije primerak. O, Zekane! Razdelit ćemo ih na trotinetu, Ruža. Hajde da požurimo! Sjajna ideja, Zekane. Raznosit ćemo novine.
Požuri, Ostoja, daj meni. Piše, Plavka kaže da je drveće pošašavelo, besprizorno. Zaista je to rekla, Zekane? Plavka obožava drveće, naročito da se gnezdi u nekom. Siguran sam da je baš tako rekla. Ali to je izmišljotina. Ne, to je istina. O, pogledajte, evo stižu svi naši drugari. Ne izgledaju mi baš srećno. Hej, svi su pročitali moje novine. Mogu li da ih pogledam? Izvoli. O, Zekane, šta si učinio? Zekane! O, ne! Nisam rekla da je sve drveće pošašavelo, već samo jedno u koje sam htela da se ugnezdim. O, žao mi je. A ja nisam pogodio Ostoju loptom i pobegao. On je golman. Branio je. Sjajan golman. Nisam znao. Napisao si da sam uzela medonjine jabuke. A zar nisi? Stana je ubrala jabuke da me iznenadi. O, baš lepo. O, zaista mi je žao. Nisi ti kriv, Zekane. Sigurna sam da Zekan nije želeo da vas povredi. A sigurno nije želeo ni da izmišlja. Mislim da ću da zaboravim na pisanje priča za novine. Nemoj da odustaješ. Slažete li se, drugari? Tako je. Da, nemoj da odustaješ. Ne odustaj! Nastavi da pišeš priče, Zekane. Samo treba da budu više zabavne. I da nas usrećuju. Tako je. Usrećiću svoje drugare. To je sjajna ideja, Ružo. Hajdemo, Ružo. Treba da napišemo nove priče. Svi ćemo da pišemo. Pogledajte, u novinama je moja fotografija. Ali ne vidi ti se glava, ogroman si, a nije bilo mesta. Slušajte ovo, drugari. Znate li da je Ostoja najstarije drvo na svetu? Mislim da su ovo najuzbudljivije novine na svetu, Zekane. Hoćeš li da pričaš još priča? Molim te, Zekane. Bravo, Zekane. Moje prve novine! Zekane, slušaj ovaj vic. Da čujem! Šta je jaje reklo drugom jajetu? Ne znam. Hajde da se kucamo. Ali jaje uopšte ne govore. Zato što nemaju usta. Pa, možda se nekako sporazumevaju preko ljuske. Možda si u pravu, Ružo. Šta je jedno jaje reklo drugom jajetu preko ljuske, budući da ne govore, zar ne? Hajde da se kucamo. Šta kažeš na to, Ružo? Ružo? Ružo?